Poštovani gledalci, mi nastavljamo dalje. Meni se pridružio gospodin Dejan Lučić, a ono što vi treba da uradite jeste da uzmete telefone u ruke, obzirom na to da ste mi toliko pisali na društvenim mrežama, dovedi Tamara Dejana Lučića, dovedi, dovedi. I evo, gospodin Lučić danas sa nama. Dobro jutro, gospodine Lučiću, dobrodošli. Dobro jutro, dobar dan. Kako ste? Uvek odlično. Odlično, jel? Gospodine Lučiću, zaista vas ljudi traže, jer ste jedan od retkih u Srbiji koji ima da kaže nešto drugačije. Jeste li svesni toga? Pa naravno da sam svestan, ja to drugačije govorim već 30 godina. Sjetite se da sam ja napisao 88. knjigu Tajne albanske mafije i objavio listu albanskih špijuna i mafijaša po državnom svetu i otkrio da albanska mafija je deo obaveštenog sistema albanskog separatističkog pokreta i da iza toga stoji CIA. Hekurani Saj je smenjen, šef Sigurimije, od Ramiz Alija, diktatora tadašnjeg komunističkog Albanije. Ali ništa se nije promenilo u metodologiji. Albanska obaveštena služba i kosovska obaveštena služba zajedno rade. Kao resurse imaju albansku mafiju, kao resurse imaju Bedžeta Pacolije, druge oligarhe ili tajkune, koji su bili, recimo, Bedžet Pacolije, zavrban se 18 godina za našu kontraobaveštenu službu i bio je gardista kod Tita. Malo ljudi zna da je garda pod kontrolom, pod uticajem Francuske obaveštene službe jedne, koja se danas zove DGSE, i koja ga je preuzela kad je otišao u Švajcarsku potpuno, a onda ga je prebacila, DGSE ga je prebacio, ili kako se tada zvao, prebacio ga Mi-6, Mi-6 ga nabacio Amerikancima, a onda kada ga je John Scarlett preko Berezovskog ubacio u Kremlj kod Jelcina, onda u jednom trenutku je zarobljen za rusku obaveštenu službu. I on je najuticajniji čovek od Albanaca i recimo on je dao 40 miliona evra ovome Ahtisariju, takozvanom mirovnom posredniku i predsjedniku Republike ili vlade, Republike mislim Finske, kao mito da bi se napravio onaj Ahtisarijev plan. Mi moramo da shvatimo da svetom ne vladaju neki pošteni i dobri ljudi, nego prvo vladaju ljudi koji su gramzivi, koji vole novac i mi bi trebalo da investiramo koji Albanci u lobiranje. Lobiranje je drugi način za korumpiranje. Znači vi nekom kongresmenu date neko milionče i on u Sjedinjenim Američkim Državama lobira za vašu stvar. Je to manje opasno od čistog korumpiranja? Pazite, mi ćemo sada za remont MIG-ova dati 180 miliona. To je 6 MIG-ova. 6 MIG-ova može da bude srušeno za 6 minuta. Sa 180 miliona evra možete misliti koliko političara u svetu možete da korumpirate. Miloš Obrenović je to dobro znao. On je odlazio na dvor kod sultana sa gomilom dukata i rešavao sve. Ljudi vole poklone, ljudi vole zlato, ljudi vole ulezivanje, laskanje. Kad laskaju, onda automatski eliminišu mržnju. Evo recimo, sad vaš mali prethodni gost, on zna što ja o njemu mislim, njegovoj politici, potpisivanja raznoraznih... Ne sviđa vam se. Privatno, ne. Simpatičan je momak što se tiče privatno. On je iz mog čuvenog Bermudskog trougla, Svetozara Markovića, generala Ždanova, Krunska i tako dalje. Dobro. Ali on je kao diplomat odmah krenuo sa komplimentima. Kao, vaše knjige dobre, treba čitati. To tako treba raditi, ali na svetskom nivou onda posle ti komplimenta ide novac. Znači, Albanci su dali 40 miliona Ahtisariju. Kome smo mi dali novac? Sloba nije htio da daje novac, smatrao je istina će pobediti, ili odnosno on je smatrao, pošto ga je Borka Vučić nabacila sve vremena Rockefelleru, da će kao Rockefellerov čovek trajno biti igrač Amerike i da će izaći kao good guy. Međutim, treba se uvijek setiti rečenice Henry Kissinger, opasno je biti američki neprijatelj, još je opasnije biti američki prijatelj. Zato što američka i britanska obaveštena služba iskoriste agent od uticaja, koriste ga, onda ga dovedu na ivicu provalije i onda ga ili ubiju nekim rakom, ili ga likvidiraju, ili izazovu neki građanski rat pa bude likvidiran. E, onda u tom trenutku, pre nego što se u stvari to dogodi, čekaju ga Rusi i Rusi uvek vole da igraju sa dvostrukim agentima. Tako da oni govore, mi više volimo da imamo 15% utjecaja na Borisa Tadića i na Vučića i na Tomu Nikolića mnogo više, nego 100% utjecaja na Dejana Lučića. Dobro.
I zbog toga oni igraju sa dvostrukim agentima, jer oni 100% nekih opozicionara nemaju nikakvog uticaja u stvarno događanje, osim što mogu da formiraju mišljenje ljudi o nekim stvarima. A neka budala koja ima vlast sprovodi direktivu bez diskusije i naravno na nekom kontu u Vatikanskoj banci ili Chase Manhattan banci ili USB banci, UBS banci, tačno tebe govori namjerno, banki gde drže pare, oni imaju kao neki displeju, piše imate 2 miliona, 3 miliona, 5 miliona i u jednom trenutku kad im ističe vreme, oni im saopšte vaše pare su blokirane. Stalno oni, Amerikanci to govore, a, blokirali smo novac ovome, predsjednik onome, bez obzira da uopšte taj čovjek ima pare u inostranstvu. Ali, to je pouka drugima da moraju da slušaju. Znači, možeš da kradeš od svoje zemlje i da iznosiš pare na zapad, ali moraš do kraja da slušaš jer ih nećeš imati. Znači, bit ćeš izdajnik i to slepac, na kraju i slepac. A vrlo često i likvidiraju. Tako da, ja mislim da će uskoro krenuti likvidacija dinosaurusa političke scene Balkana od Kosova preko Crne Gore, a i Srbije. Vučić je došao, kao što sam pričao u prošloj emisiji, kao engleski čovjek, ali kao engleski čovjek on završava svoju priču. Naravno, krenut će sa nekom bolešću, u stvari, oni su već krenuli sa nekom bolešću i na njega i na njegovog brata. Došao mi je čovjek, vladari senke, da ih ne imenujemo koji su. Došao mi je čovjek iz Moskve, jedan moj, ajde kažem, prijatelj, da ne kažem saradnik, i razgovarali smo, kažemo, da li šta kažu Rusiji u vezi Vučićeve vize, da li oni znaju da će onda potpiše na mala vrata da prizna Kosovo, on je ovo, on je ono. Kaže, ne sekiraj se. Sve će se završiti za 3 meseca. Onda je moj prijatelj koji je blizak sa američkom obaveštajnom službom, on kaže, on je bolestan. I brat mu je bolestan. Samo postoji način da bude izlečen, ali mora da zakuca na vrata i kaže, Čiko, molim, pomozi mi, ali to košta. Mislim, vrlo je opasno biti američki saradnik i engleski. Engleska obaveštajna služba u toj kooperaciji daje znanje, lukavstvo, a Amerika daje silu. Inače, postoji i zajednica Five Eyes, petoro očiju, Commonwealth zemlje, znači Australija, Kanada, Novi Zeland, Britanija i Amerika. To je obaveštena zajednica porodična i naravno celu tu službu kontroliše princ Charles, sin Elizabete kraljice, a kraljevska kuća Windsor nije nemačka kao što se uči u školi. Oni su od Sasa. A ko su Sasi, to Srbi znaju. Gospodin Vučić, jeste gledali film Most špijuna? Most špijuna, jes, naravno. Da, mora da ste gledali, da, nešto me vaša priča podsjetila između ostalog i na taj film. Ali evo, pomenuli ste dinosauruse političke scene Balkana, pa da li negde vidite možda sponu između ovoga što se dogodilo, mislimo, na udes na putu Podgorica Cetinje, gde je zapaljen auto iz Milove pratnje? Da li je zapaljen ili je eksplodirao, očigledno koliko sam vidio u novinama, tu je bilo skladište municije, gasa i tako dalje. Iz toga vidimo da je Milo Đukanović vrlo uplašen kada vuče za sobom arsenal oružja. Dobro. To što se do sada, to nije ranije dogodilo, znači da nije bio mig da se to dogodi. Pošto je Milo Đukanović blizak Ročildima, setite se da je Natan Ročild sin, jako Ročilda slavio u Crnoj Gori svoj rođendan, da je Milo tu bio, da je Deri Paska bio tu. Sada je neko iz Milog okruženja, koji naravno radi za Mi-6 ili za CIA, aktivirao to da se upali taj auto, neki ljudi su povređeni i to je poslednje upozorenje Milu Đukanoviću da se povuče sa scene Milom, što ne znači da posle toga neće bi krenuti za neki sudski postupak zbog raznih stvari, da ne nabrojamo, svi to znamo. Imamo događaj u Makedoniji gde je Leka Bojku, kralj prostitucije, ne samo u Makedoniji nego u Evropi, u čijem selu je bilo svakog dana bar po 250 devojaka iz celog regiona koje su nasilno terene da se bave prostitucijom, likvidiran je jedan spektakularan profesionalan način. Ubica mu je prišao, izpalio metak u slepočnicu, izgovorio navodno nekoliko srpskih reči,
krenuo da beže, neki ljudi su iz Albanci krenuli da za njim, on se okrenuo, pucao na njih, a onda je uletao, seo na motociklu, kao u filmovima, uletao malo kasnije u kamion prikolicu i taj ga je kamion navodno odveo do aerodroma i onda je otišao avionom, valjda, za bazu. Dobro, kakav je to scenariju? Taj scenariju je filmski. Ono što je bitno, procurila je informacija da je to ubistvo naručio Haradinaj. Haradinaju je, kako kažu, naručila to ubistvo CIA. Zašto je CIA to poručila od Haradinaja? Moraš to da uradiš. Evo, krenulo je sada, čitam u novinama, kao skrenuće sudski proces protiv Tačija za ratne zločine. Sada će oni da stvore sukob između ovog klana, ovog čoveka koji je trgovao sa prostitutkama i kidnapovanju žena, taj Bojku, doći između Haradinaja i njegovog klana i onda može, recimo, da bude ubijen Haradinaj, a da bude optužen klan ovoga trgovca kurvama, što uopšte ne mora da bude tačno da će ovaj da urade, ali će legenda da ispadne da je ovaj to uradio i bit će eliminisan onda Haradinaj. Tači ide na sud i vi imate počišćenu scenu od glavnih medijski eksponiranih zločinaca. Pojavit će se onda neki novi klinici koji su završili neke dobre fakultete u Americi, koji nemaju nikakve veze sa zločinima, koji će biti mnogo prihvatljiviji za svetsku javnost. Svako jurenje oko priznavanja Kosova, dijalog što Vučić lansira, je budalaština. Svaki pametan čovek zna kad postoji problem koji ne možeš da rešiš, onda i ne pokušavaš da ga rešiš, nego odlažeš rešenje dok se steknu uslovi. Da li ćeš pronaći prijatelje koji će ti pomoći ili će taj problem da se istopi sam od sebe, ako je to santa leda. Mislim da je Kosovo jedna santa leda i priča sa Katalonijom, reagovanje Miloša Zemana koji je rekao da nikako ne sme da se priznaje Katalonija jer bi to otvorilo Pandorinu kutiju, automatski radi za nas, znači vreme radi za nas. Svako ko požuruje je neprijatelj Srbije, izdajnik. Prema tome, Vučić u ovom trenutku bi trebao da je pametan, kad bi htio da me posluša, on bi iz zdravstvenih razloga, a ima zdravstvenih problema, rekao ja se povlačim iz političke scene i time bi spasao glavu. Jer ako na bilo koji način odradi ono što mu traže, sledi mu kazna od onih koji su protiv toga. Ako ne uradi, sledi mu kazna od onih koji su mu naredili. Recimo, šta bi on mogo još da uradi? Mogu bi da da diplomatski status, kao što Rusi traže za ovaj centar u Nišu. Dobro. Time će se automatski zameriti Amerikancima. Ali se već zamerio Amerikancima što je primio Erdogana. Dobro. Erdogan je proglašan da je najgori na svetu, da je budući Hitler i tako dalje. Približavanje Vučića Erdoganu udaljava ga od Amerikanaca. A ne može sada, ako se ne udaljava od Amerikanaca, onda bi logično bilo da se približava Rusima. Ako Rusa nema kredibilitet, evo, Rusi su pozvali Tomu da dođe. Da li će Toma sada da se vrati da formira, da napravi prevrat na prednjačkoj stranici i da preuzme vlast? Da li je to moguće? Ne znam. Dobro. Ja mislim da nije moguće, zato što je Toma izgubio svaki kredibilitet svojim ponašanjem i svojim nedelovanjem. Jer Toma Nikolić je faktički bio trojanski konj pre koga je Vučić došao na vlast. Niko od nas nije glasao za Vučića. Mi smo glasali protiv Borisa Tadića, pa makar bio to i Toma, a onda je Toma, seljak iz Bajčetine, kako smo s ljubavlju govorili, pokazao se da je piper u stvari samo i da je gledao da ima samo vlast, ali odrekao se vlasti, prepustio vlast Vučiću. Vučić je doveo ovu Hrvaticu na predsjednika vlade i sad mi imamo situaciju vrlo smešnu, kao što sam prošli put rekao, da imamo predsjednika vlade koji je, po svemu sudeći, otac mi je Albanac, imamo predsjedniku Republike koji je Albanac, imamo predsjednicu Republike koja je Hrvatica, imamo ministra spoljnih poslova koji je Janjani, poreklom katolik, sad što je ona teista, to je druga stvar, imamo Vulina koji je Rom, imamo glavnog opozicionara Čedu Jovanovića koji je Rom. Gde su tu Srbi? Ko je ovde lud? Mislim, jesmo mi nesposobni. Pre nam je vladao Tito za koga se nije znalo ko je. I vladali su neki njegovi podrepaši zajedno sa ovim Karteljom i Bakarićem i ta banda komunistička, agenti engleske obaveštene službe koji su se predstavili ovde kao da su ruski agenti.
Ljudi, moguće, gospodine Lučiću, da ne postoji nijedan Srbin na političkoj sceni koji može da uradi nešto dobro za ovu državu? Pa postoji koliko god hoćete, ali političku scenu, to vam je kao, da li u sali i u nekom pozorištu postoje pametni, možda i dobri glumci. Možda postoje, ali tamo je mrak. Vi na sceni vidite nekih 10 glumaca koje neki režiser izabrao, koji skakuću i rade ono što hoće. I sad kad bi izašao neko iz publike i počeo da glumi bilo šta, obezbeđenje bi ga izbacilo. Tako da je nemoguće ući na političku scenu ako vi niste dovedeni. A nama je politička scena režirana. Sad kažem, od Miloševića, koji je bio Rokfelerov čovjek preko Borke Vučića. Pa onda, setite se, 5. oktobra, svi su bili agenti od uticaja. Nijedan nije. Sve što su obećavali, slagali se. Sećate se, 2000. godine su obećavali da ćemo da uđemo u Evropsku uniju 2007. Sad je 2017. sad nam govore kroz 10 godina. Pa samo mamlaz može da veruje političarima koji lažu. Znamiste sad kroz 10 godina. Pa neće da postoji Evropsku uniju, to sam ja govorio davno. Kada ti vidimo koja je na telefonskoj vezi, gospodine Lučiću? Dobar dan, poštovanje. Evo jedan Srbin se javlja i kaže nešto. Toliko smo opterećeni. I pitam se, gde je nama nacionalni program? Da su sve to špijuni izdajnici? Ali evo, kad pričamo nešto, sami ljudi piše sebi. Ja često svetim kako je Velja Ilić pričao, kako je išao da u Vinjeci donese para iz Budimpešte, iz američke ambasade, da bi finansirao 5. oktobar. A danas on iz Jeremića. Pa gde je tu pamet? Zašto se javno ne kaže o zlikovcima Haradinaju Tačiju? Svakog dana bi trebalo da bude to na televiziji, na informacijama, da se stvori jedan stav, jedan mit u narodu. U narodu mora da se zna da je pola miliona, skoro milion ljudi je proterano s Kosova. Tačiju nije htio da vrati 100.000 ljudi, je li tako? Što treba to više pričati? Kakva pevačica i njen ubistvo? Ovo je treba pričati, treba edukovati naciju. Gde je ta vaša grupa od 300 ljudi koji će da pokrene Srbiju? Hajmo, navijam za vas, sretno. Hvala što ste se javili. Teško je iz opozicije i bez novca okupiti 300 ljudi. Mi imamo puno pametnih ljudi, nije problem na ne 300, nego 3000 pametnih ljudi okupiti, ali pazite da bi ih okupili, vi morate da imate neki prostor. Neki novac za neki prostor. Neko treba da vam da, ne mora da bude vlasništvo, da kaže, e gospodo, evo u mom preduzeću možete se sastajati. Gospodo, ajde da se dogovorimo sa recimo Kurirom, da ono što vi zastupate bude u Kuriru, pošto ovim drugim novinama koje su pod kontrolom apsolutno Vučića, ne može se pojaviti nikakav tekst koji govori protiv njega. Ne može u televizijama koje su pod kontrolom Amerikanaca da se govori protiv Vučića, a da to nije podrška Vuku Jeremiću koji je isto američki čovjek, ili Jankoviću koji je potpuno beznačajan čovjek. Pa se tog Jankovića pokušavaju da naprave kao da je neki lider. Ja nisam čuo nijednu rečenicu da je čovjek pametno rekao. On čovjek čuti. I čovjek je ucenjen, žena mu radi u policiji, mislim, čovjek sistema. To je stari sistem bio, kad je Milošević dolazio na vlast, onda su tajne službe napravile opoziciju. I svi opozicionari su imali putera na glavi i svoje dosije. I svako od njih je igrao ulogu koja mu je određena. I nikada nije iskakao iz toj ulogi. Šešelj je osvajao vlast, pa je za pare prodavao vlast. Vuk Drašković, sećate se njegove metamorfoze od velikog nacionalista do velikog izdajnika. Mićunović, koji je bio potpuno beznačajan, dolazi Đinđić, svi znamo da je bio nemački agent, ali se malo znaju koji je uopšte Đinđić. Mi imamo tu scenu režiranu iz inostranstva i uvek biramo manje zlo. Mi glasamo protiv nekoga na vlasti da nam dođe neko drugi, a tog nekog drugog nam pripremaju opet vladari sen. Dobar, imamo sad neki izbor ili nemamo? Kakav izbor? Između Jankovića, Jeremića i Vučića. Pa to vam je između trule jabuke, trule pomoranđe i trule mandarine. Mislim, pa bolje ne birati, ne gurati ruku u to čanče. Ali i ako ne gurate, pazite, kako vlast pobeđuje uvek u Srbiji. Imali smo sada na izborima, koliko se sećam, 6,5 miliona glasača, a ima 7,5 miliona Srba zvanično u Srbiji. To znači, samo milion nekih maloletnika imamo. Nemoguće. Znači, vlast je izmislila nekih novih milion ljudi. U isto vreme se ne dozvoljava dijaspori da glasa. Zvanično mogu, ali teoretski to je samo teoretski. Oni moraju da dođe u konzulat, pa nemaju gde da parkiraju auto, da čekaju neki red i tako dalje. Znači, čini se sve da se prevara završi, a da niko ne vidi u onome tamo gde se broje glasovi.
Evo da poželimo i dobar dan nekom ko nam se javio. Poštovanje vama i vašem gostu. Hristos Vaskrse Srbijo. Vidimo se na Vidovdan 28. juna. Znači, Srbija je u projektu uništenja. To je krenulo još od 36. Mislim da će vaš gost, ako mi dozvolite, samo da ovo što ću izneti, da se složi. Ajte kratko samo, molim vas. Pa, slično bi rekao i vaš gost, jer otprilike na istim talasnim smo dužinama. Projekat uništenja krenuo je sa Josipom Brozom, Ivanom Ribarom i Ivanom Šubašićem. Čovjek koji je organizovao 10.000 žandarma koji su počinili strahovit zločin nad srpskim narodom, on je bio predsjednik prve demokratske Jugoslavije. Je li tako, gospodine Lučiću? Klimnite glavo. Gospodine, ja se ne slažem sa vama. Uništavanje srpskog naroda počinje stvaranjem Jugoslavije 1918. godine. Mišićev izveštaj pročitajte o udruživanju sa Hrvatima da je poguban. Tačno tako. Znači, počinje još 1900. i kongresom, sve katoličkim kongresom ujedinjenja... Kongresom katoličke mladeži u Zagrebu 1900. godine, kada je rešeno, napravljen plan za 100 godina, se jedna trećina Srbe iz Hrvatske protera, jedna trećina pobije, jedna trećina po katoliči, i to je realizovano 5 godina pre plana, 95. godine, od strane Franje Tuđmana, koji je protero Srbe Olujom i Bljeskom uz podršku Amerikanaca. Cilj i Tuđmanove operacije i Pavelićevog uništavanja Srba je teranje Srba pravoslavaca od Jadranske obale. U sklopu toga je i nedozvoljavanje da Republika Srpska izađe na more, nedozvoljavanje čak i Bosanskoj federaciji da izađe dovoljno na more. U sklopu toga je i pretvaranje Crne Gore u antisrpsku državu, u sklopu toga je i pravljanje Velike Albanije. Sve je, znači, jedan isti cilj, teranje pravoslavnog življa koga je Zapad doživljava kao predstavnike Rusije od toplog mora. Taj geopolitički rezon je suština cele politike. Naš problem je što mi nemamo podršku Rusije u svemu tome, a ne možemo podršku Rusije zato što Rusi imaju principijelan stav da se ne mešaju u tuđu politiku, što rade samo zapadnjaci, i nemaju ovde sagovornika. Mi da imamo šestitu vlast ovde, ona bi mogla da kaže, kao što je Asad rekao, moli vas, pošaljite mi podršku, hoću ovo, hoću ono, hoću ono. A ne možete, što kaže ovaj predsjednik Amerike, ne možete sedite na dve stolice u isto vreme, a da u jednom trenutku ne padnete na zemlju. Prema tome, ne može Vučić da glumi Tita, zato što je Tito bio veći kalibar od Vučića, što ne znači da je Vučić fizički manji. Vučić je mnogo veći, ali o to se pakuju male boce. Jeste li tu? I dalje ili ste otišli? Otišao, da. Otišao gledalac. Gospodin Lučić, evo da se dotaknemo još jedne teme iz novina koja kaže da je Forbes odabrao najmoćnije žene sveta, pa je naslov Kolinda Juraj i Angelu, Brnabićke nema nigde. Vaše mišljenje o dosadašnjem radu naše premijerke? Mene... Što se smete? Pa kad god se pojavi ono pa se muči da kaže ono što hoće, meni je prosto neprijatno. To me podsjećalo kao kad se pojavio Aleksandar Karađorđević, pa smo svi nekada bili monarhisti, i onda on počeo da priča, ja samo čekam, nemoj nešto da lupiš, nemoj našu ideju, ono, bez kralja ne valja. Mi smo svi mislili kad dođe kralj da će da bude dobro, onda smo videli da je kralj, naravno, isto marioneta, vladara i senke, britanske krune i tako dalje. Tako i sa našom premijerkom, Hrvaticom, kad počeo da govori, ona ima problem, ne znam da li ima problem u glavi ili problem u ukazivanju. Da li je verbalno loša ili je mentalno loša. Ja od nje ništa pametno nisam čuo do sada. Ona se muči da kaže. Mislim, Vulin je za nju Jovan Zlatousti. Ali ona je jedna žena mutava. Mislim, i sad imate predsjednika vlade koja je mutav i onako izgleda kako izgleda, onako Linda bar, što bi rekao Šešelj, pleni svojom lepotom, pa ljudi žele da je susretno. Ovo izbjegavaju. Angela Merkel uopšte nije pametna. Za Angele Merkel u velikoj meri se nalazi njen muž koji je izuzetno pametan, koji je lužički Srbin, profesor univerziteta. On je bio njen profesor na studijama, mislim hemije, i ona se zaljubila, to je njen drugi brak.
Angela Merkel, mnogi kažu da je čak i Hitlerova ćerka, zamrznuta sperma i tako dalje. Neki drugi kažu da je ona agent Stacija. Stacija je bila jedna istočno-nemačka obaveštajna služba koju je vodio Miša Wolf, fenomenalna, profesionalna, vrhunska služba. I kada je zapadna Nemačka preuzela istočnu Nemačku, ona je preuzela u velikom broju progutale i agente Stacija koji su bili raspoređeni na raznim mestima. Tako da je strelovito Angela Merkel u okviru svoje stranke napredovala. Neki kažu da je bila čak i ljubavnica Helmuta Kola, što meni ne izgleda lepo. Helmut Kola lep čovjek bio. Ona je razgovarao jedan moj prijatelj Nema sa njom i postoji jedno pitanje koje bi morala ona da odgovori, da zna iz rukava. Ona kaže, ja moram da pitam svoga savjetnika. Drugo pitanje, moram da pitam savjetnika. Treće pitanje, kod četvrtog pitanja, taj Nemac je odustao. Rekao u sebi, sam sebi, ovo je guska. Kada ona mora za sve da pita savjetnike, onda očigledno je ona samo glasnogovornik koji dobija tekstove da izgovara. Dobro, ona nema problem u glavi u izražavanju. Ona nema problem u izražavanju. I Boris Tadić, recimo, nije imao problem u izražavanju. Ali ni ove pevaljke na Iberskoj magistrali nema problem u izražavanju. One sve što nauče mogu da ponove. Znači, ona je čuo jedan puta pesmu ili dva puta, ona je mogu odmah da je otpeve. Tako da smo imali Borisa Tadića, koga je onaj Krle, medijski stručnjak, pripremao da priča ono što želimo sa svojom harizmom beogradskog mangupa. I imali smo prebacivanje iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju, pregovore oko Kosova. Pa smo imali gomilu stvari koje su išle ka priznanju Kosova, što je nastavio Vučić. Znači, treba izbirati i političare i za predsjednike neke ljude koji imaju neku karijeru, koji su nekoj nešto bili u životu, pa onda kažete, e, ovo dođe kao kruna neke karijere nekog mudrog čoveka. Znači, i taj čovek treba da ima bar 50 godina, ne može da bude mudar čovek sa 30 godina. Meni je smešno kad nekoga starijih savjetuje neko 30 godina koji završio megatrend. Mi moramo najzad da se opredelimo kakvu vlast hoćemo. Da li hoćemo vlast poslušnika i ono što nam nude televizije koje su pod kontrolom, ova hvala Bogu nije, ili ćemo najzad da napravimo neki svesrpski sabor gdje ćemo da se skupimo. Ne možemo na Akademiju nauka da se osvijemo. Akademija nauka je korumpirana. Oni rade na štetu srpskog naroda. Tamo imate jedino Krestić i još ne znam koga, možda Čavoškog, koji govore drugačije od te reke izdajničke. Mi treba da okupimo, neko treba da uradi, ja to ne mogu, neko koji ima uticaja na celom prostoru srpskog govornog područja, možda Dodik ili Govedarica, možda sutra ako dođe na vlast u Republici Srpskoj, i da se napravi tri dana da se razgovara i da se izaberu najpametniji, najuspešniji, najuticajniji Srbi i da se napravi vlada u senci. Znači, za spoljnu trgovinu, spoljnu politiku, taj, zna se ko se razume u spoljnu politiku. Za rudarstvo, taj. Pazite, Srbija, Republika Srpska, Bosna i Hercegovina, mi imamo toliko rudnika da niko od nas ništa ne bi morao da radi, da dovedemo Nemce da nam rade. Ne da dajemo, da prodajemo rudnike, to je budalaština, nego da pravimo joint venture. Znači, oni daju tehnologiju, mi dajemo koncesiju i zajedno neka ulaganja. Ako smo mogli da damo novac za pravljanje tolike milijarde za Fiat, za Air Srbiju, pa mogli smo da damo toliki novac za rudnik zlata, za rudnik litijuma od koga se prave baterije za automobile. Budući automobili će da idu na struju, a litijum je ta osnova za te baterije. Mi prodajemo to. Svako normalan bi to rekao, aha, čekaj. Japanci, Kinezi, aha, Kinezi su zainteresovani, Kinezi su i projektovani da dođu ovdje. Evropska unija se odavde povlači, Kinezi dolaze. Znači, ekonomski doći će Kinezi. U političkom i vojnom smislu doći će Rusi. Amerika će se polako povući ovdje. Zato ovaj Koreanac koji dolazi kao američki predstavnik žuri stvar, zato što gleda da završi posao pre nego što od... Amerika mora da se bavi Kinom. Priča sa Severnom Korejom, naravno, prevara. Severnu Koreju su naoružali Amerikanci atomski bombovi još za vreme Džordža Busha, preko CIA je išlo. Čovjek koji je napravio pakistansku atomsku bombu, pomogao je i Severnoj Koreji da napravi atomsku bombu. Naravno da Pakistan, kad je pravio atomsku bombu, nije to bilo bez znanja CIA, nego uz podršku CIA. Mislim, sve je drugačije nego što izgleda.
Znači, kad gledate strane televizije i naše televizije, naša televizija u stvari o spoljnim poslovima u inostranstvu i ne govori. Kod nas se govori samo da je Vučić došao, otišao, otvorio i zatvorio, mislim. Ali nemate pojma što se događa između Kine i Vijetnama, između Indije i Kine. Pa dobro, možda naši građani kažu, pa dobro, ne možemo ni da sredimo svoje dvorište, šta nas briga šta se dešava tamo negdje daleko. Pa nemojte ni da gledate televiziju. Tako razmišljaju ljudi. Pa znam da većina ljudi u stvari ne gleda vesti, a oni što gledaju, oni imaju programiranje. Znači, vi gledate televizijski program i dobijete kompjutersko programiranje sopstvenog mozga. I onda vidite gomilo neke bakice i dekice koje vole Vučića. Evo, čekaju sada 6 da im dođe 5000 dinara na račun i onda kažu, aha, ja 5000, muž 5000, 10000. Za 10000 kupit ćemo toliko i toliko kilograma mesa. Juhu, volimo Vučića. Ljudi razmišljaju na nivou... Ali mislim da ste baš dobro opisali. Mislim da ste baš dobro opisali tu situaciju. Pa jeste, ali pašte, u Grčkoj je penzija recimo minimalna 500 evra, a jeftinije nego kod nas. A kod nas, ja imam penziju 16.000. 16.000. Znate, znate koliko ljudi ima takve penzije? Mnogo. I kako živeti? Pa jedino da radite nešto dodatno, kao što ja pišem knjige. Ali gomila penzionera treba da se aktivira da radi. Pravite suvenire, metalog rudači, metalog od plastike, od metala. Mislim, Beograd vapi za ovim suvenirima, niko se ne sjeti to da radi. Mislim, pazite, lako može da se zaradi novac. Ako nema u Srbiji novca, ima turista. Beograd treba da bude turistički grad. Stvarno turist. Mi smo sada pretvoreni u, ne znam, Slavi. Pazite, mi smo napravili, to jest Vučić je napravio fontanu na Slavi, procurilo fontana i na onome... Na sajtu vidjelo se da košta 10.000 evra, kod nas je ispala 1.800.000 evra. Vesi znači mazno pare. Onda su posle toga porušili celu Slaviju, porušili fontanu i sada imate kolaps u Beogradu. Kopaju nešto, rade, ovo, ono. Mesto da se investira, da počnu ljudi da... Pazite, mi imamo 1.000.000 ljudi koji su otišli od 2000. godine u inostranstvo. To su mladi i pametni ljudi. A, pazite, priprema se u Nemačkoj, u Evropi se priprema sukob između muslimana i ovih hrišćana. Slično se organizuje i u Americi sukob između Hispanjolaca, crnaca i belaca. Ne događa se to prirodno. To tajne službe rade. Sve građanske ratove, plan je da se napravi svetski građanski rat. Znači, ne da se ratuju zemlja protiv zemlje, nego da se destabilizuju same Sjedinjene Američke Države. Pa se Sjedinjene Američke Države odavno se uništavaju od strane vladara i senke. Prvo išla ona deindustrializacija, nulti razvoj, pa su kompletne fabrike prebacivali u Kinu, kapital su prebacivali u Kinu. Šta se proizvodi? U Evropi se proizvode samo automobili, hrana se je subvencionirana. Sad kad dođu Kinezi, sad će da se uništi sva industrija u Evropi preko Srbije, kao plac darma, napravit će se onaj kanal što su pljuvali Tomu Nikolića i Bačevića, a to može da se napravi bez ikakvog problema taj kanal od Soluna do Beograda, kao što sada kroz Nikaragu prave kanal zamenu za Panamski kanal. Ovde u Ovča Borča, tu gde su Kinezi pravili most, napravit će se kineski industrijski centar. Znači, počet će da se pravi roba koja će da se izvozi prema Evropi, koja će da bude kvalitetna i jeftina. I zbog toga, ja sam govorio, dovedeno toliko Arapa da bi pojeftinila se radni sat zapadnoevropskih radnika da bi mogli da konkurišu Kinezima. Kineski radnik ima recimo platu 300 evra, treba naterati evropskog radnika koji sada recimo 1.500 ili 2.000 evra platu da radi i on za 300 evra da bi bio konkurent kineskim radnicima. Gospodin Lučić, evo da vidimo ko nam se javio ovog jutra. Dobro jutro. Ili dobar dan. Dobro jutro. Ko je sa nama? Zovem iz Novog Sada. Dobro. Pozvana vas kao voditeljku i posebno gospodina Lučića. Mene interese nešto drugo. Vi, pošto ste dobar poznavala svega, interese me koliko Kosovo stanovnika ima kad se govorilo da ima 1.900.000 birača, odnosno oni koji glasaju. Kako je to moguće, kad znam da su bili podaci da ima oko 1.300.000 stanovnika? Otkad sad 1.900.000 birača?
Onda pita se koliko Kosovo ima stanovnika. Ja sam to u vezi toga govorio kada sam ustanovio, kad se pojavio podatak u novinama, da je kosovska telefonija prodala 800.000 kartica. Znači, otprilike 800.000 ima stanovnika na Kosovu, jer i oni koji žive u Švajcarskoj kupuju kosovsku karticu da bi telefonirali između sebe, neće iz norveškom karticom da zove nekoga na kafu. Na glasanju u Prištini izašlo je 36.000 glasača, a zvanično bi u Prištini, recimo, ima, ne znam, koliko stotina hiljada nekih Albanaca. Sivi, moj sagovornik, koji čitaju moje knjige, znaju ko je to, jedan obaveštajac moje generacije, mi je rekao, onako u šali, kaže, za dve godine 50% Albanaca će da bude, još 50% će da bude van zemlje, a 50% će biti u zemlji, znači umreći. Oni su ozračeni. Albanci beže u Beograd, beže u inostranstvo. Niko nije lud da živi tamo gde je ozračeno, sa minimum platu, glad vlada na Kosovo. Kao u Makedoniji, pazite, sad sam bio u Makedoniji, četvrtina stanovništva je gladna, na ivici gladna. Ako znamo da albanska populacija nije gladna jer ima familiju u inostranstvu, pa je šalju novac, da se albanska populacija bavi trgovinom drogom, to znači da je mnogo veći procenat Makedonaca koji je gladan. Gladan, u Makedoniji, koja je rodna. Da je, što ja kažem, posadiš sekiru, ono i zaraste helbarda. Makedonija je gladna. Pa i mi smo gladni, gospodine. Mi u Srbiji se krije. Krije se. Mi ne znamo koliko je ljudi gladno. Ljudi ćuti, ljudi kriju, ljudi umiru od gladi. Samo se to ne... Nije vest u novinama da je umro neki penzioner od gladi, muž i žena, i kaže, znali smo samo da kupuju hleb. Kažu pekari, susednik. To je strašno. Pa jeste strašno, ali pasti, to ne dodiruje vlast, to ne dodiruje uopšte političari. Svi političari su bogati. Njihovo bogatstvo se pokazuje najviše po odelima, skupim koje nose. Nikad ih ne vidite u istom odelu. Menjaju. Nima se, može se. Naravno, jedan od načina sticanja bogatstva političara je trgovina drogom. Trgovina drogom je u celom svetu biznis država. Znači, svetski biznis sa drogom kontroliše Komitet 300, odnosno za Komitet 300 kontroliše Britanska obaveštajna služba. Pa onda u sklopu toga i Američka obaveštajna služba. Zato je Bond stil vrlo bitan kao punkt gde se pretovaruje droga koja se dovodi iz Afganistana. Afganistan znači Makostan. Afion je mak. Znači, tamo se povećala proizvodnja narkotika od kada su Amerikanci. Onda se ta droga prebacuje u Evropu, u Bonstil, pa ide dalje. To je biznis. Od toga se finansiraju crne operacije obaveštene službe. Znači, obaveštene službe lokalne su saradnici britanskog. I kad smo čitali ono Veljović, Dačić, umešan u to, Tumanov, što je bio optužen za trgovinu drogom, Šarić i tako dalje. Svi su oni u stvari službenici države koji u ime države to rade. Ja sam prvo mislio da su oni kriminalci, kao Veljović se sastao sa Osmanijem u Ziriji, u hotelu, razgovarao u klozetu. Ja kažem, Bože, sram ga bilo. Privatan biznis. Ne, čovjek radi za državu. Osmani, onda imate Osmanije kao klan Osmani, finansira Mesića. Klan Osmani drži biznis u Nemačkoj, oprali su novac, prebacili su kockarnice i hotele. Pa naravno da to je projekt BND-a i CIA. Znači, ceo biznis sa drogom je državni posao. Nije to neki mafijaši sami bilo. Zbog toga ih niko i ne hapsi i niko... I oni su u stvari... Oni se bave spoljnom trgovinom. Ili kada ih uhapsi, znamo šta se dešava, kako se procesuiraju. Gospodine Lučiću, nažalost, nemamo više vremena. Ja bih vam se zahvalila na izdvojenom vremenu i na još jednoj istini, eto, koju ste podelili sa našim gledalcima. Nemaju baš prilike mnogo da čuli. Zadovoljstvo mi je, a dublje informacije, uzmite, počitajte moje knjige. Dejan Lučić, Laguna, knjižare i tamo se kriju prave tajne. Da, hvala vam još jednom. Hvala i vama. Poštovani gledalci, gledamo kratak promo, onda pričamo o još jednoj dobroj knjizi. Šta
šta po vama određuje jednog dobrog advokata? Dakle, za koga možete da kažete da je dobar advokat i postoje li određene predispozicije? Predispozicije postoje jer mora da dobro govori. Mora brzo da misli. I mora da ima prateće nauke uz njega. Znači, vrlo je važno da je čitao. Vrlo je važno da je išao u pozorište. Vrlo je važno da se s novinarima druži. Zato što će naučiti. Glumac je čovjek koji izgovara nešto što nije njegovo. Napisano i tumači tuđe emocije. To je upravo vaša uloga u sudu. Da ubedite sud da taj što je to uradio, to je normalno. Tako je trebalo da uradi. Onda kod novinara naučit ćete hrabrost. Znate, koliko god neko misli da je moćan u politici, njega izbuše novinari. Ne narod. Narod je na kraju. Desio se narod. Ma ne može da narod da se desi. Ne desi se ništa. Nema priča desilo se u devojke dete. Pa nije se desilo, znači što je. E to i ovdje. I naučit ćete od novinara mnogo u tome kako da pribavite informacije. Kako da se ne plašite. Morate da vidite se. I da putujete. I da razgovarate s ljudima. Najgore je kad se obrazite i pomislite da, znate, ponušit ću se popreš na sto, pa gledaš daleko. Da ste najbolji. Da ste najbolji. Najvažnije je da se družite sa običnim ljudima, s pukom, kako mi kaže. Jer od njih ćete čuti istinu. Možda neobrazovan, možda nećeš vas zadiviti, ali ćete za vas zadiviti i rezonu. Poštovani gledalci, ja sam najavila priču u jednom dobrom romanu, a kada pomenemo dobre romane, nekako sinonim za njih jeste svakako moja posljednja gošća za danas. U pitanju je Miroslava Đušić-Nedeljković. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našla. Kako ste? Odlično. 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 Roman za sada ima isključivo pozitivne kritike i pretpostavljam da i to utiče na vaše raspoloženje. Pa kako da ne? I protekli sajam i prodaja romana, interesovanje za njega. Naravno da sve to utiče na jednog pisca da bude dobro raspoložen. Da, ovoga puta nije neki, da kažemo, prozaičan naslov koji možda i ne može, naslov koji možda može da obeća jednu pitku priču. Vrlo ste konkretni bili u samom naslovu. Ciljano ili? Pa, moram reći da mi je tu pomogla moja ćerka. Ona je zapravo odabrala naslov. Moj prvi radni naslov, kad sam počela da pišem, bio je, mogu reći, prozaičan. Trebalo je da se zove Olgine tajne. Onda ona meni kaže, mama, to ti je bez veze. I onda je tako malo čitala to što sam ja, što je bilo u rukopisu. I naišla je na taj jedan deo i kaže, evo, ovaj deo baš treba da bude motiv celog romana i roman neka se zove da sam otišla na tu sahranu, sve bi bilo drugačije. Zapravo je to metafora jednog dela života glavne junakinje Mileve Anastasijević, koja je u svojoj mladosti, vrlo ranoj mladosti, upravo to uradila, sahranila jedan deo svog života, misleći da se dugo, a možda i nikad neće oporaviti od toga što je tada preživela. Međutim, život joj je ipak iskreirao neku drugu sudbinu i kako ljudi vole happy end, na kraju je happy end i pored ta, eto malo ću otkriti, pored ta tri ubistva koja se događaju u romanu, thriller je priča, ali sa glavnim motivom koji se zove ljubav i koji se provlači uvek kroz sve moje romane, jer ja prosto kad ne bih stavila taj motiv u svoj roman, to ne bi bila ja. Da, ali evo da malo zagolicamo maštu svih onih koji prate vaš rad, a možda nisu do sada stigli da pročitaju ovu knjigu. Tri ubistva u jednoj zgradi. Da, tri ubistva u jednoj zgradi, opet naravno na Dorćolu, ulica Tadeuša Košćuška, broj 52, tri sprata i tri ubistva. Od ta tri ubistva jedno je onako bilo slučajno, ako to možemo tako da nazovemo. Iz nehata. Ne iz nehata, nego jednostavno čovjek je bio na pogrešnom mjestu u pogrešno vreme. Pa se to desilo, ali kao da je povukao nogu, zaostala. A onda je
Mileva shvatila pomažući inspektoru koji je vodio istragu i koga je ona, što je bio tako malo na izgled smotan, ona ga je nazvala Kolombo i u početku je ona njega jako nervirala, on je, nije želeo da mu ona pomaže u bilo čemu, a onda je počeo da sarađuje sa njom i onda su zajednički otkrili, a u stvari više ona, da sva tri ubistva imaju veze sa njenim životom. Postoje li Mileva zaista? Ne. Ne. Ne, možda neke osobine postoje i možda su te neke osobine prenete s mene na nju, ali konkretno ne postoji. Dobro, ali u svakom slučaju sve vaše priče imaju kao bazu jednu istinu, zar ne? Imaju. Jednu istinitu priču. Evo, pratimo vas već duže vreme i razgovaramo i nekako, i ono što vi meni govorite van kamera jesu upravo te istinite priče iz kojih crpite inspiraciju za sve vaše romane. I mislim da je to važno napomenuti ljudima, jer vole, znate i sami kada pustite neki film pa kad piše da je po istinitom događaju, svima će više privući pažnju ako se zaista desilo. Koliko ima istine u čitavoj priči? Ono što se zaista desilo, to je taj jedan deo njene mladosti, njene prve ljubavi. Tu sam nekako dosta unela sebe. Inače, roman se ne dešava samo na Dorćolu, nego relacija Čubura-Dorćola, jer ja sam se rodila na Čuburi. I kao mala devojčica, roditelji su se preselili, naravno ja sam njima na Dorćol, ali sam tamo ostavila jednog dečaka, Gagu, koga sam baš tako i krstila u romanu i baš sam ga smestila u ulicu Filipa Kljajića gde sam se ja i rodila, broj 5, to je bilo jedno onako dvorištance, kako to na Čuburi bilo ranije, sad ih sve manje ima, sve su više porušena. I tu smo nas dvoje sa nekim malim godinama doživjeli neku svoju prvu ljubav. I meni su pričali roditelji kasnije kad smo se preselili da ja noćima nisam mogla da spavam, da sam se budila, da sam govorila vratite me moje kući, vratite me mom Gagi, da jedemo taj šipak na terasi, jer eto, jedna anegdota, njegova mama je jednom pripremala taj šipak za pravljenje džema. I nas dvoje smo jeli taj šipak i toliko nam je posle bilo zlo, jer to je bilo sirovo, to je, mislije. Ali to su bila... Ostao šipak u sećanju. Tako je, to su bile ono, eto, neke dogodovštine koje čovek ne može da zaboravi. I onda, nisam ja to namenski uradila. Kad sam krenula da pišem, odjedan put se probudio taj neki deo mene i možda dosta ima mene u Milevi. Vas u Milevi. Da, da. Dobro, pa nekako čini mi se da jeste poenta kada neko piše da unese upravo taj neki svoj lični pečat. Kroz sve ovo vreme, Miroslava, osim ljubavi koja je svakako neizostavni deo, tačnije motiv vaših romana, šta je ono što je Miroslava prenela iz knjige u knjigu? Pa, osim ljubavi, eto, prenela sam sebe. U svakoj knjizi ima dosta mene. I prosto čovek neke stvari želi da potisne, da ih zaboravi ili želi da ih se seća, a kad krenete da pišete, onda te fioke počnu da se otvaraju i onda odjedan put te uspomene počnu da naviru i vi ne možete toga da se oslobodite. Probala sam ja kao pa daj pa neću, pa zašto bih sad to otkrivala. Ali ne ide. Ne ide. To jednostavno onako krene kao jedna reka i teče dok ne dođe do nekle gde će se uliti u neko more. Jel trpi papir sve lakše kada se neke uspomene, pa makar one bile i bolne, prenesu na papir? Kako da ne. Papir stvarno sve trpi, tu možemo da brišemo, pišemo i to je zaista jedan od divnih osjećaja koja, mislim, svaki pisac ima. To što vi možete da kreirate život zapravo. Ako ne možete da ga kreirate u stvarnosti, onda tu divno sebi date mašti na volju, opet unesete jedan deo sebe, znači izbacite iz sebe tu neku možda negativnu emociju ili se prisetite one lepe, pozitivne i to je onda uživanje. Da. Gde bi naši gledalci koje je zainteresovala ova priča mogli da pronađu knjigu? Pa evo ovako, za sada, mislim, ja imam informaciju od izdavača, izdavač je Nova poetika, prvi put sa njima sarađujem, da bi
knjiga trebala da bude u knjižarama Delfi i Vulkan, da li je još uvek, da li se već pojavila, to ne mogu da tvrdim, ali neka potraže gledalci. Može, postoji internet knjižara Nove poetike, njihov sajt, i mogu naravno pouzećem kod mene, kao što su i do sad kupovali ostale moje romane. U inbox, znači, podaci. Na Facebooku sam Miroslava Đušić Nedeljković, takođe i na Instagramu mogu da... Aktivirali ste da, se, dobro. Da, aktivirala sam se. I treba. Tako, da mogu i tu da me prate. Da. Da ih pozovemo eto, da pročitaju, da daju svoj komentar, sud, pošto znam da volite da čujete kako... Pa kako da ne. Svaka kritika je dobrodošla. Mislim, povratna informacija je jako važna za pisca, jer ako ne saznamo koje smo emociju probudili kod čitavljena, onda to nije pravi posao. Možete da promašite sve ostalo što je ide. Da, još jedno samo da napomenem, od nedavno, možda ima jedno mesec dana, imam i svoj blog, novembar 98, tako da eto i tu mogu da me prate. Pišem za jednu internet novinu topmedia.rs kolumne. Eto, tu mogu da isprate moj rad van romana, ako žele. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Još samo ako nije problem da napomenem neka novembarska događanja gde će... Hajmo brzo, jel tako? Nemamo mnogo vremena. Znači, bit će u biblioteci Bojić, bit će u Zetskoj Betty Ford druženje sa više autora i bit će pred kraj novembra moja prijateljica Violeta Jovanović, književnica iz Mladenovca, predstavit će svoj roman Ja ću joj biti gost. Vidjet ćemo se mi još do tada. Ja se nadam, da. Hoćemo svakako, naravno. Mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme za nas. Hvala vama. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Ja vas srdačno pozdravljam, želim vam da prijatno provedete ostatak dana, vikend, i mi se ponovo vidimo u ponedeljak sa početkom u 10 časova. Doviđenja.